Ovdje imamo moj transporter koji ću da ga prepravim, da ga malo ubrzam i pojačam. I sad ću da objasnim šta ću ja tu raditi ovdje. Ovako, sad tu ide gdje ide. Ovo je klasičan transporter koji vozi robu za pakete koje sam ja godinama nosio. Sad imam ovdje klasičnu bateriju, tu ću stavljam novu bateriju i menjam drugi kontroler, stavljam i ubacujem novi LCD. Evo kako to izgleda. To je sad običan sistem. Tu će biti novi LCD, baterija nova. I idemo još jedan testić da prođe s njime i da vidimo kako to ide. Evo vožnja kako ide. S ovim običnim. I tu ja stavljam bateriju, novi kontroler, novi LCD. Sve menjam. I da vidimo. Idemo malo u vožnjicu. Kao što rekoh, ovdje imam moćnu bateriju 37 Ah, dok su ove klasične baterije nešto po 10, 12, 13 Ah i ovdje imam moćni kontroler koji je 40 ampera i sve ću vam pokažem kako se šta vezuje i mnogo jako dobar LCD M71 koji ima belu pozadinu, to ćemo isto da vidimo kad uključimo. Ovdje motor je otprilike 500 W, moguće da je kilovatni, nešto ću da vidim ovdje, nije bitno, bitno da ga ja boostujem tu i kod njega imam stari kontroler koji je dole ispod, njega ću da ostavim, samo ću da žice zaobiđem, a ovdje instaliram novi LCD i idemo u rad. Prvo montiramo LCD, montiramo kontroler i onda stavljamo u džekove. Pre svega treba da uključimo ovaj LC da vidimo da li radi. Ja sad imam običnu bateriju 36, mada kontroler radi i na 36. I sada kad ja kliknem ovdje, ne znam da li se dobro vidi, kliknem ovdje, znači treba baterija da izleti, da izađe varnica. Evo ga varnica i to je prihvatilo. I sad idemo na uključenje ovog displeja da pokažemo. Evo ga, znači uključili smo, znači ovo funkcioniše. Ovo je jako lep displej i njega ćemo montirati ovdje napred na volanu. Evo ga, ovdje će ga montirat ćemo ga ovdje. Znači ovo smo sad uključili, idemo sljedeći korak, fizička montaža. Nakon što smo to sve uradili, idemo na montiranje, to jest mora da ga raskačimo ovdje, jer lakše se to montira. I pomeramo ove sve druge stvari, sad će da nam i zasmetaju. Inače LCD stavljamo da bi mogli da merimo tu distancu od 200 km što smo zamislili, 200 km, pa ćemo da vidimo da li će to da ide 200 km. Sada meni trebaju imbusi i ja moram po imbuse. Evo idemo dalje sa montažom, našli smo odgovarajući imbus i pošto je ovo novo u kutiji, sve dolazi upakovano i mora to da se sve raščafi da bi to ušlo kako treba. Sad ljudi, vi sad gledajte moj kanal, ja još nisam iskusan u tom snimanju. Ljudi provode dane i dane da uče kako se to snima, ja to nisam učio da snimam, ali
Evo ide mi lagano da ja to mogu da se snalazim nekako, mada ja ovo znam, ovo što radim jako dugo radim, meni ne treba niko ništa da mi priča, ja znam masu stvari, samo nemam vremena da objašnjavam. Evo sad krenuli smo s ovim videoklipovima, pa će valjda biti dobro. Znači evo, znači taj imbus svaki on ima neko svoje mesto, ima ovde zaštitne gumice, to možemo da stavimo naknadno, prvo njih skidamo, da može da legne ovaj nosač. Prosto je lako, ovo ne može da pukne zato što je novo, ovo ne može da pukne, možda se razvlači dosta, kad ostari onda će da puca, ali sad ne. I lagano se to stavlja, evo ga, stavili smo ga, ali klima se, znači ne vredi, mora da stavimo ove gumice ovde. Sad je pitanje da li će te gumice da legnu kako treba ili neće. Mora malo da se raširi još malo više, ne znam da li se to vidi, evo ga, vidi se, tačno je leglo. I drugu će da stavimo isto, nema tu straha, to je novo, ne može da pukne. Mislim, ne vuče se mnogo jako, ali tačno koliko treba. Evo ga, to smo uspjeli da montiramo. Pošto je meni ovo sad u test varijanti, ja ovo nije ovo za prodaju, znači ja ovo sada mogu da stavim i vezice, ne moram da stavljam kako se zovu šapove, nego obične vezice stavim, jer mi ovo služi za test vožnju, čisto da se to ne pomera. A inače i ovo ne prodajem, ovo moje vozilo ne prodajem, ovo služi, evo znači ovako ga stegnemo i to neće nigde da mrdne. A inače kad bi bila ta trajna ugradnja, onda bi moralo svaki šaf, svaki delić da bude na svoje mesto. I opet ovo ima svoje mesto, ne može sve da se namesti levo i desno, znači ima svoje načine. Evo ga ovde. I to mi privremeno, to jest nešto između pola montiramo. Evo ga. Sad mogu i klješta da se stave, to jest da se iseče klještima, tako da može i to da kažemo da smo neki deo već završili. Sljedeći potez je da montiramo kabel na kontroleru, da ga spojimo, on ide dole, pošto se ga spajamo dole sa kontrolerom, presečemo i dobijemo ovu lepu dužinu kao što imamo, to ćemo isto spakujemo i imamo ovde ovo koje služi za regulisanje i isto ide na potez. Sada treba ja da nađem tačno koji je imbus, od ovih svih imbuza ja ne znam na pamet, ali evo ga jedan odgovarajući, njega ćemo da popustimo i stavljamo ga ovde na desnu stranu, to jest na levu stranu. Svi su vozači desnjaci, kako kažu, desnoruki, a ovde komande su na levoj strani i prosto ga montiramo, znači ovde je uključenje i isključenje, vidimo ovde i evo ga lagano, to je to. Možda bi moglo i da se ušafi, pošto ima mesta da se ušafi, evo ga ovde, isti šaf i ovo izgleda da hoće, tako može malo da se povuče vamo, isprobamo na ruku,
kako najbolje odgovara, znači ovako najbolje odgovara. I stezanje ide ovako, ne mnogo jako, da se ova plastika ne bi polomila. Nema jako, ovo nije auto, ovo nisu gibnjevi. Kada radite gibnjeve stežete, a kad radite ovo, znači lagano. Evo ga, znači to je fiksirano, sve je fiksirano. I sada idemo dalje. Kontroler postavljamo, to ću kasnije malo da objasnim kako se povezuje, s obzirom da nije trajno. S obzirom da nije trajno, ja ću to da namestim na privremeno, da bi mogao da ga uključim da probam. Jer moj jedini cilj je testiranje baterije. Jedini moj cilj je testiranje baterije, a da ovo meni nije bitno i njega ću ostaviti ovdje privremeno. Estetski nije lepo, ali će da stoji, da drži privremeno i onda idemo u uključenje. Mogu da stavim još jednu, da se to lepo drži. Evo ga ovdje. Da to lepo malo stavimo estetski. Ostalo nam je da udžekamo LCD koji je povezan s ovom gasom, znači s ovim svim kompletom. Ostalo je samo da ga udžekamo ovdje u pravo mesto, a to sam već pokazao. Znači mi sad biramo ovdje LCD izlaz, ne znam da li se dobro vidi, evo ga, vidi se sada malo bolje, evo ga. Od kontrolera do LCD-a idu povezivanje, znači ovi su udžekovani, a ova dva služi za svetlo. I šta radimo? Moramo da skupimo ovaj kabel, da ne bi tu bio svuda redom, mora da ga skupimo. Pošto, kažem, nije za prodaju, ovo je moj rad, da meni ne bi smetao, ja ću čisto da ga namotam. Čisto ga namotavam ovdje, da mi ne bi smetao, da se ne bi zamršavao. I klasična vezica, stavimo vezicu i to spojimo, ali ova vezica nije dobra. Tražimo drugu neku vezicu, nisu ni oni baš. Kupio sam u Lidlu vezice, ali nešto i ne rade kako treba. Neke rade, neke ne rade. Smanjili smo taj kablić, tako da mi sad ovdje nemamo problem. Uvek isečemo te. Sad je sve povezano. Ovdje je ostao stari sistem i ja imam sada novi sistem. Imam novi birač, novi LCD i novi kontroler i sada mi sledi da raskačinjem stari kontroler i da prikačim, da stavim novu bateriju koja prelazi 37, ima 37 amper sati, računamo 200 km pa ćemo vidjeti koliko treba i da ovu bateriju treba isto da umotam. Ali sad ide najvažniji deo, da raskačimo stari sistem, stari kontroler da raskačimo i da ga namestim na novi kontroler i idemo, gledamo, učimo se. Idemo da raskačimo stari motor, to jest ove vezice, da bi mogli da dođemo do samog kontrolera. I pošto ovo ide dole, morat ćemo da ga okrenemo i da vidimo donji deo kako to izgleda. Evo ga donji deo. Malo ćemo sada niže da spustimo. I sada ćemo da skinemo ove imbuse što ih imamo ovdje.
Sad ih treba pogoditi. Evo ga. Sve je to iskrcano. Jedan ide, a tek smo počeli. Trebamo doći do kontrolera da bi mogli da otkačimo ovo sve. Malo je komplikovano, ali šta da radimo? To ne može da se skine, to ćemo da izbrusimo. Evo ga, ide nekako. Jedan je, a ima ih masa njih. Masa njih ima. Ništa ne vredi. Mora da ide na brusilicu. Bar sam 2 komada skinuo. Evo još malo. Pa ću ove druge da izbrusim, što da radim. Da dođem do kontrolera. Kontroler je evo ga ovdje unutra. Neće, morat će na brusilicu da ide. Ne vredi. Nema šanse, moram na brusilicu. Evo još malo. Evo kontroler i bilo je bitno da dođemo do ovih kablova da je raskačemo, ali da bi došli do toga moramo bateriju da skinemo da ne bi pravila problem i onda
možemo da raskačimo kontroler, to jest da dođemo do samog motora. I ovaj kontroler isto radi, ali je nama potrebno, ovo nam je potrebno, ovo, da raskačimo ove senzore od motora. Sada ćemo da skinemo ovaj senzor ovde, što nas je mučio, lagano. Uvijek postoji ova začkoljica neka i to se raskači, evo ga, raskačili smo ga. Što se tiče kontrolera, on je slobodan, samo treba da ga skinemo na neki način. Da raskačim ovo, da mi lakše bude. Znači to sam raskačio, ima još malo komada. Evo ga, ovo je kapacitet baterije. Ništa, moram ovo da sečem brusilicom. Šta da radim, nema drugi. Ajde i ovo da posečemo više, pošto nema svrhu. Znači tako. Imamo komplet gas ručicu i nju ćemo isto poseći. To mu više ništa ne znači. Ali ću ga posle spojiti, pošto ja znam napamet to kako ide. I to ćemo poseći. Da oslobodimo taj prostor. I sada sledi brusilica. Eto ga. Još malo. Ne vezi, ne može se skine. Katastrofa. Morat ću nekako, ne znam ni ja više šta. Bitno da sam dobio motor i ove stvari, pa ću moći da spajam novi kontroler. I pošto smo ovo sada raskačili, ovdje treba da sprovedemo od ove baterije džek koji će tamo da se udžeka, pa ću to morati da pomeram i morat ću napravim za ovaj konektor isto spajanje, sve da mi se spaja na ovome, a ovo ću sve zajedno da pomerim. Malo izgleda komplikovano, pa ću ja to malo da pokažem kako ide dalje. Evo, sad ću da uzem da zamenim, to jest treba da odkačim ovaj kontroler gde sam planirao, da ga stavim pozadi, gde mu je i mesto. Očigledno da je to bolja solucija, da on ide pozadi, da. I sad bi to moralo da se prikači ovdje, lepo to da postavim. I pošto ja već imam ovaj ovdje konektor, treba da spojim s ovim donjim delom. Evo ovako ću ga pripremim. I idemo dalje. Sad ovdje treba da odredimo šta je plus minus. To je sa one glavne tamo baterije gdje će da stavimo, pošto mi već ovdje imamo plus, to sam ja sigurno obeležio, nema ko drugi, ali da bi znao sigurno, ja ću morati da presečem ovdje i da znam, da ispitam na unimeru šta je šta. Znači jednostavno sečemo ovo,
Stavljamo bateriju. Eno je tamo baterija, samo da je stavimo. Nakačimo bateriju. Sad smo dobili, evo baterija radi. I znači idemo unimerom da uradimo finalnu provjeru da li je to to ili nije to. Voltaža, jednosmjerna struja DC, stavit ćemo ga ovdje, pošto ja nemam stalak, i idemo crvena ide na crveno, lepo zabodemo ovdje, možete malo i jače, evo ga malo jače, i ovo drugo je sad je bitno da se vidi ovdje šta je, o čemu se radi. Evo ga, dobili smo 52 volta, ali u plusu, znači pravo je ovo kako treba, znači to je to, nemamo minus, znači prave su žice, kao što smo obeležili. I kad budem lemio, ja moram da skinem bateriju, da ne dođe do nekog kučlusa, i onda idemo lemljenje ovih džekova, pravimo džek. Na kontroleru se nalazi ovaj džek i onda moramo kontra od toga da stavimo ovaj, a najbolje da se ne bi pokrivilo, da se to lepo spoji međusobno i da ga ja lepo stavim u stegicu ovdje, lepo je u stegicu. I sad sam ja dobio to sam dobio i imam ovdje, ovo mi je plus, a ovaj pravi deo odavde je isto plus. Prvo što treba da uradimo, to je termobužir, da ne bi to probilo. Navučemo ga ovdje i skinemo parče, jedno parče skinemo odavde, evo ga ovako, to može i ručno, evo ga, dobili smo ga, imamo lemilicu i sad ćemo to malo da skinemo. Evo ga, kava je spreman, to je ovaj nemački, i imamo ovaj plus sa baterije da zalemimo, to isto radimo lagano, evo ga ovdje, evo ga, još malo, i idemo sad da ga zalemimo. Sad će da vidimo kako to ide. Ovo je meni slabo, ja moram to da pojačam. Ovako. Evo ga. To smo pojačali i lemimo ga ovdje.
Mora da ide, nešto slabo ide, ali mora da ide. Evo ga. To je zalimljen. Da čisto da provjerim da li je to dobro. Dobro, jeste, nije loše. Nije loše, nije loše. Očigledno da imam kinesku lemilicu koja je živo sranje, pošto je moja crkla. Originalna lemilica mi je crkla, pa sad koristim ova kineske lemilice. Nemamo temperaturu da prdne. Očajno. Ali držat će. I termobužir. I sad ovo sam napravio sranje. Moram ponovo ovo. Znači moram ponovo. Idemo ponovo lemljenje. Valjda će ovaj put uspjeti. Ako uspe, ako ne uspe, onda ide nova žica, pošto je ova žica nešto već ne radi kako treba. Znam da svi hoćete samo to da se udžeka, ali realan posao da se ne udžeka sve kako treba. Takav je posao. Niko ne pokazuje kako se to realno radi, nego kako se samo udžeka. Evo sad ću da probam. Možda će sad uspjeti. Nešto je uspjelo. Evo ga, uspjelo je. Ali najedite jade. Uspjelo je, najedite jade. Da se zalemi. Najedite jade, uspjelo da se zalemi. Nije baš nešto. Nisam oduševljen. I sad imam da navučem ovo, evo ga. Navukli smo ga i ide ovako čisto samo da se skupi. I drugu stranu isto imam da uradim. I ovo će sve ove konektore da ja zakačim, to neće da snimam, pa kad bude uključenje snimam. I evo sad što nam je ostalo. Ostalo nam je da spojimo glavne faze motora sa motorom, evo ih ovdje, ove tri, to mora da lememo, a ovdje već ovo imamo senzore gotove, njih možemo samo da udžekamo, pošto se sve slažu, to je udžekano, znači sad pravimo ove džekove, to ću ja isto da udžekam, pa ću da zalemim i da pokažem kako to ide. I ostale još gas ručicu i nju ću da spojim, pa ću da pokažem kako to izgleda. Ako ima vremena neka gleda, svakako će trajati. Ako ne može čeka neka prelista, kraj neka sačeka, ali ja ću ovo da pokažem kako ide. Znači stavljamo termobužir uvek. Pošto imam kinesku lemilicu, ne očekujem nešto specijalno da će da se uhvati. Evo se uhvatilo. I sve tri faze. Lemimo isto. Ne znam da li se to dobro vidi. Ali mora tako da bude lakše ovo. Lakše je ovako zalemiti nego spajati žicu na žicu. Ovo može posle lako da se razžeka.
Stvar je u tome što može lako da se rađeka, koliko god dugo da traje. Evo ga, ovo smo sad zalemili. I imamo ove XT60, njih će da stavljamo na kontroleru. Ove ih stavljamo, a najbolje se to radi kad se uvijek na plus ovdje kači. Na plus, pošto ja imam gužvu tamo u servisu, mogu da radim napolje, nije problem da se radi napolje. Evo ga, lemimo ovo plus. Nekako se uhvatila i onda bilo koja od ovih ovdje se hvata, bilo koja, to nije sada bitno. Evo ga, bilo koja. Malo se duže to drži. Teško ide. Loša lemilica. Znači čovjek ne zna što da radi, da li da kupi dobru lemilicu ili da kupi kinesku lemilicu. I ove kineske lemilice po 500 dinara koštaju. A kad ti se žuri da nemaš lemilicu, onda kupuješ i kinesku. Znači jako loša lemilica. Ništa nisam uradio. Ponovo malo sačekam. Znači to su štetočine. Ti Kinezi su štetočine. Samo ti uzmu pare i ništa. Štetočine. Ali to se dešava, znači ljudi, eto, znači ovo je čisti primjer kako vam Kinezi prodaju robu. Meni je otišla ona prava lemilica. Evo, nešto se uhvatilo, ali ne vredi. Već mi greje ruku. A ja moram sada već da držim klještima. To je problem. Nešto što se uradi na pravoj original lemilici za 3 sekunde, ovdje se radi 3 minuta. Znači katastrofa. Katastrofa, 60 vati, nema veze sa 60 vati. Evo ga, uhvatio jedan. Nije ništa specijalno. I onda će da ga zatvorimo sa termobužirom. Znači jedan je gotov. Onda imamo još taka još dva. I još dva. Ima toga baš dosta. Kažem, ko ne može da čeka kraj, može da preskoči klip. Ne klip, nego vreme može da preskoči. Pa da sačeka kraj. Da vidi kako će to biti. Mada je ovo jako bitno da se nauči šta se radi. Da. Isto stavljamo termobužir. Evo ga ovdje. Ovo nije dobro.
Evo ga. Evo. Ajmo majstore, uhvati ga. Evo, uhvatili smo ga. Evo i uhvaćeno, ali nije, ne vredi. Kinesko sranje, neće da zagreje. Evo ga. I ovo, pošto smo zalemili, navučemo ga. Ako može, može, ako ne može, morat ćemo neku traku da koristimo. Ovo već može, evo ga, navukli smo ga. I još ima treća. Nije lako da se radi, mora da se ima originalne delove, mora da imamo da bi to radili. Kogod misli da je to lako, nije lako. Malo pre mi je neko uleteo od mušterija, rekao je tutorial. Pa gledaj svoja posla, prijatelju, evo. Šta mi upadaš u klip? Nerviram džabe, ja. To je nevjerovatno. Još malkice. To je XT60 konektor, ali sa kineskom levelicom. Ubi Bože s kineskom levelicom. Još malo. I ovo završavamo još malo. Evo ga ovdje. Ovo mi je slabo iskalajcan. Treba još. Evo ga. Ajde. Ne vredi, neće da greje. Dobro, grejem sad i jednu i drugu površinu. I da uhvati. A onda se greje žici. Evo ga. Uhvatio je i treći. Ali što je uhvatio i dole. I to je sad malo problematično, moram ga skidamo. Evo ga, sad će ga skinemo malo. Da će da uspe, ne može. Nema šanse da navuče 60 stepeni. Znači to je loše lemilice. Kinezi. Ne vredi, to je totalno sranje. Kinesko sranje. Treba ih zatvoriti. Prodaju robu. Đubre robu prodaju. Zašto ja kažem, možda imaš nemački kalaj. Ako imaš glupu kinesku lemilicu, ne možeš ništa da uradiš. Ništa ne možeš da uradiš sa glupom kineskom lemilicom. Sad se zajebaš. Znači mora da se kupi dobra lemilica. Nešto sam mi uradio. Bez veze. Znači totalno bez veze.
Sad ću probam da ga navučem. Ne može, trebao sam da sačekam da se skupi. Znači, ja sam totalni fušer. Ispadam fušer, ovdje nešto pokazujem. Ali ja radim klošarki sad posao umjesto, lepo da sam sačekao lemilicu da nađem. Da uradim kako treba, ja se zajevam ovdje sa ovim kineskim lemilicom. A ovo je toliko vruće, ne može se drži. Ubi Bože. Evo ga. Pa što pokazujem ovdje, skoro ostalo mi još malo samo da se udžeka. I tu ću ja, kažem vam, kako što sam i rekao, da spojim ovdje ovaj kontroler i da mogu da nataknem ovu glavnu bateriju i da mogu na MUC bateriju da stavim ovdje da bi mogu da izvezem tih 200 km koje me očekuje. Ovdje ima ova gas ručica da se spoji s ovom bravom i to ću sad isto da prikačim. Završetak su ove 5 komada, ove 3 su nam gas, a crna -5 +5 signal i ovo nam je brava. I pošto se tamo džeka, ja ću to da spojim, da skinem ove termo bužire, ove u stvari bužire male, da ovolim ove žice i da prikačim. Sad, da bi ja to znao šta radim, ja na samom kontroleru imam gas ručku i moram da ispratim ovdje. Znači zabodem je ovdje, ovako, i to znači kad zabodem, ili ne moram da zabodem, znači jednostavno mogu idem žica na žicu, ali ovdje mi je nešto oštećeno, ne znam ja šta mi je oštećeno, zašto je oštećeno ja to ne znam. Očigledno da imam neku štetu, ali evo, znači ovo može da se spoji. I sad treba da ispratim, evo ga, crveno na crnu, zelena se nastavlja ovdje, znači ovdje ću s ove da uhvatim zelenu i ovu, a svi vi malo to pogledajte bolje, sad ja ne mogu to da snimam i da držim. Ko može da vidi, može da vidi. Znači evo ga, nastavljamo s ovim, evo ga ovdje, znači crvena, crvena, evo ga ovdje, spajamo te, znači sa gasa što idu, evo ga, se to vidi se, ovo je zalemljeno, onda idemo sljedeća, je signal je zelena, najde na žutu i odavde je signal zelena i to isto povezujemo. Evo ga, idemo lemljenje i to jako vole ljudi da znaju šta ja radim i to smo završili i idemo crno negativ. Crno negativ je ovdje, ona se nastavlja se i ovdje. Sad može sve da se dodiruje jer nema struje. Kad se uključi struja, kad se uključi napon, teško to može da ide. Evo ga, znači to smo uradili. Sad ih samo izravnamo i uzmemo fen i sa fenom to malo iduvamo da se to skupi, da nema problema, znači ne stavljamo izolir trako, nego ovako radimo
Evo ga. I tu nema spajanja. Tako da smo gas ručicu spojili. Gas ručica je spojena. I ostala je brava. E sad, najzanimljivije sa brave. Brava se sasvim drugačije hvata. Brava se hvata sa ove žice, to je sa displeja. Znači, nju otvaramo i moramo da je spojimo na samom displeju. To je isto jedna novina koju retko ko zna. I sada ovu bravu od ključa spajamo vamo da otvaramo LCD. Eto ga, znači to. I moramo isto izolaciju, to je ovo, da se to ne bi dodiralo. Evo ga ovdje. Evo je ova brava. Ovo nam je malo dugačko. Malo je dugačko, mora da ga skratimo. Tako. I sada tu verovatno ima pravilo, ja znam da ima pravilo i ja ga ne znam na pamet. Samo ga kačim da otvorim bravu, da bi mogao da uključim sistem, a posle ću da pokažem da li je to dobro ili nije dobro. Treba, u svakom slučaju radi. Ovdje stavljamo isto bužir i hvatamo drugi deo LCD-a, pošto uključavamo LCD i isto termobužirom ovdje, evo ga, i to je dobro. Možemo da uzmemo pen. Da to ne mrda, ako bude neka korekcija ja ću to da zamenim mjesta ove dve, da to funkcioniše. Sada pre finalnog uključenja ja moram da vidim na ovom izlazu što sam radio, da li dobijam tačni plus i minus. Da ne bi to uključio, stavljam bateriju. Pre nego što šta bilo radim, stavljam bateriju bez uključenja na kontroler. I onda ide provera sa ovim unimerom, evo ga ovdje, stavljamo jednosmernu struju, tražimo plus minus, crvena je na gornju plus, ovdje na minus, i ako smo dobili ovdje bez minusa, ovo je dobro, ovo je pravi smer, tako da smo ovo uključili. Evo sad gledajte dobro šta ja radim, povezivanje kontrolera. Imamo od motora 3 žice, evo ih ovdje. One 3 žice što smo spajali, ide žuta na žutu, evo je žuta na žutu, onda idemo plava na plavu, evo je, i idemo zeleno na zeleno, motor je uhvaćen, senzor je uhvaćen. Sad idemo gas ručka, gdje nam je gas ručka, samo da nađemo gas ručku, ne vidim je, malo pred sam je radio, gas ručka je uhvaćena, evo ovdje, nju ne treba ništa, nju sam uhvatio. I sad bi trebao da pustim struju i kad kažem cvak,
kad kaže cak, onda je to dobro, znači izbaci spark. Evo, op, izbacio je i možemo da uključimo evo ga, uključio je. Ali smo pogrešili one dve smo pogrešili na bravi. Sad je ovo otvorena i idemo paljenje. Evo ga, paljenje, ajmo paljenje. Evo ga, upalili smo ga, LCD je upalio. I kako radimo setovanje, tako što stisnemo ova dva. Evo ga, onda idemo Brignes, ovdje dižemo, 3, ne može više, sljedeći, izlazimo kilometre, imamo, voltažu imamo, točak treba stavimo 23 inča, 20 inča, treba stavimo 20 inča. Evo ga 20 inča. Radimo na 20 inča, spuštamo ga ovdje. 20 inča i limit sljedeći. Izbacujemo zero moda 2, znači ovo je sve dobro. Exit i save, znači to je ovdje. To je to. I kad damo gas, to će da radi kako treba. Evo ga. Sad ću vam da čitam malo drugačije. To kad bude sa opterećenjem, sad je na točku ovdje, ali kada bude to krenulo sa baterijom, onda će da čita pravu vrednost. I to je to. Trotinet je spreman, baterija će tu da ide i pravimo, kad radimo veliki klip, idemo, merimo kilometražu i distancu. I to je to. I sada će da probamo ovo što smo radili, dižemo ga zadnji točak i evo ga, bravo, uspjeli smo. Promenili smo sad ovo ide dobro. Tako da smo uspjeli da zamenimo drugi kontroler. I sada samo da pokažemo i ovdje na LCD-u kako funkcioniše. Evo ga, ova zelena se vidi. To kako radi. Ostalo je, znači, samo dobijamo sad glavnu struju sa ove baterije. Sa ove baterije dobijamo glavnu struju. Ja treba da promenim ove dve, žutu i zelenu, da bi mi radio ključ. I ovu bateriju treba da napravim jack ovdje, da mogu da je montiram ovdje. I ide bukvalno vožnja. Idemo testiranje ovoga što smo radili. I na kraju, evo, dolazimo skoro do kraja ovog tutoriala što radim. Da pređem 200 km, trotinet sam spremio, pa se vidimo za par dana. Pozdrav svima, vidimo se i zapratite moj kanal.